I šta vozi Batistuta? Šta misliš, a? Ne znam, Ferrari. Jugo. Ne seri da vozi Jugo. Vidi čovek. Ali 65A, crni kabrio, ja mu lično dovezu iz Kragujeva. Oman dečko šalje sve pare kebi. Ćao ljudi, dobrodošli na Petrohits YouTube kanal. Ja sam Aca, iza kamere Igor, a u današnjem klipu hoću da stavim akcent na ovaj prelepi dan, na nebo, na 40 stepeni. Iako volim leto, mislim da ćemo da izgorimo do kraja današnjeg klipa. Sad, pre nego što nastavimo, hoću samo da kažem da imam poruku za ove koji su malo stariji za ekrana i kažem da sam ovaj dres jedno 2 dana tražio da iskopam u kući i neću sa njim da ih podsjetim na onu nesrećnu prečku i da ih smorim, već da ih podsjetim na naše periode života u kojima je današnji auto bio aktualan, na državu koja je, da kažemo, donela taj auto. Auto koje danas snimamo. Sa mnom je moj drugar Sloba, Cobi, Cobinjo, Batistuta. Lično. I Batistutin Jugo Cabrio, a? Sad, pošto smo već odradili klasičnu recenziju, klasični test Juga, to se vidio pre par meseci smo odradili, ja bih se ovom klipu posvetio baš ovom Jugu, baš Jugu Cabrio. Pošto vlasnik zna definitivno najviše o njemu. Ja ću sad da idem i da te ispitujem sve što me zanima, redom. Može, slobodno. Ja sam polagao kad sam bio klinac na Jugu i sad gledam ovaj Jugo uopšte ne liči na tog iz autoškole. Prvo mi kaže ono što je, znači, glavna stvar, to je boja. Ja nikad ne bih išao na neke ove varijante boja, ali mu baš dobro legla. Šta je, koja je boja? Pazi, zapravo nijedan Jugo Cabrio nije izašao u zlatnoj boji. Ovo je bila neka... Ovo je zlatna boja. Igore, je li tebi ovo na kameri zlatna boja? Meni je nešto između zlatne i neke bakarne, a? Pa dobro, vidi na onoj etiketici za boje, ja sam vidio da je to neko zlato. Moglo da bude i tamnije, ali nisam želeo prosto. Nije boja s nekog auta da si ono vidio? Jeste, mislim da je sa Chevroleta boja karoserije, a da je sa Toyota boja branika, odnosno ovih plastika. To sam baš teo sledeće ti pitam. Brate, koja je ovo boja? Ovo neka siva, zelena, šta je? Pa neki gunmetal. Pazi, možda je mukusa. Ja nikad ne bi napravio kombinaciju, ali izgleda bomba, majke. Mislim, nikad mi ne bi palo na pamet da napravim kombinaciju. Zapravo su branici postojali u nekoj ovoj varijanti boje, samo što je Jugo bio žut. Pretežno imali su te nekako gunmetal branike koji su bili malo svetliji od ovih. Bili su svetlima malo, da. I uglavnom su kabrioleti bili crni, ako se... Bili su crni, sivi, beli, metalik, plavi, kasnije kad se pojavili u vidu koralina. Pokušavam se setim plavi, nisam nikad vidio... Svetlo plavi, baš onako retka metalik boja, mnogo lepo, onako jezero. Druga stvar, recimo branici sad ovdje, znači postoje neke varijante sa dubokim branicima, sa plićim ili svaki Cabrio ima duboke branike? Samo sa dubokim GVX branicima su pravljeni kabrioleti. Reci mi, čekaj, ove maske nije imao nijedan Jugo osim Cabrio? Samo kabriolet imate plastike koje idu... Si pravi da one idu totalno u krug zapravo? Cijel krug. Međutim, ovo nije fabrički. Dobro. Ovo je bilo u boji karoserije, ali mi smo želeli da to bude u boji plastike, da, što ti kažeš, da spojimo celinu plastika sa krovom. Da bude to onako jedna neka boja. Bile su te plastike, su bile u drugoj boji? Bile su u boji karoserije. Da, ali su postojale, da, jasno. Zlatan bio bi zlatan. Baš mi je kušno sve u krug. Retrovizori, malo pre si rekao da su retrovizori fabrički. Retrovizori fabrika. Sa sve ovom etiketicom koja nije fabrička, je fabrička spala, ali ja sam napravio 3D stiker koji je 1:1, kao što je nekada bio. Ja, što nisi ručku uradio neku boju? Teško se farba, da. Ručke nekada, to treba da bude crno, to je neutralno. Felne? Felne ATS Classic 8 Jota. Ljubičasta felna. Ljubičasta, ako si čuo priču sa Ksenom i sa Mirkom u jednom od prvih njihovih live-ova, ta boja je napravljena po ovoj ručici menjača što je u kolima. Ja sam otišao kod Ksena i rekao, hoću ovu boju, da li možeš da je napraviš? I on je otišao i napravio, to je ta boja. I od ovih felni kreće ludilo po Beogradu i šire sa ljubičastim felnama, to je zapravo ta moja nijansa. Kad odeš u farbaru i kažeš... Šen kaže, ovo je Cobinjo Purple. Ne, boja se zove ručica menjača.
ozbiljno. Ručica menjača. Ne, pazi, ja obožavam ljubičastu boju, to oni koji me znaju, ali kažem ti, nikad ga ne bih napravio, znaš, nikad ne bih rekao, ok, imam Cabrio Juga, daj nek bude zlatan sa gunmetal i sa ljubičastim, ali mu baš dobro stoji, ono, drugačije, top. Jedino što možda malo smeta je ova crvena lajsna koja u Ne, ali originalu ide kao crvena. Ja mislim da je baš fora da bude naš, da zadrži taj ono, Ali OM fazon. Ono, malo je šareno. A felne, kaži mi, koje veličine, koja širina, pošto vidim da... 8J13, gume su Dunlop SP Sport 2000 i 9000. Čekaj, 8J stane na Juga. Evo vidiš, malo je strečovano, staje. A šta A si... ET 0, znači nema distancer. Koliko cola felna? 13. 13. Top. Sa zadnje strane, Innocenti. Ajde, objasni mi to malo pre, si mi pokušao objasniti, ja nisam razumio, ali... Innocenti je firma iz Italije koja je pravila za zastavu, sklapala je ove kabriolete, bilo je nekoliko, sad ja ne mogu tačno ti kažem informaciju koliko je bilo komada urađeno u Italiji pod imenom Innocenti, ali izvozilo se to iz Italije i eto, ovo je jedan od retkih primjera kako Innocenti ima tu značkicu pozadi, ima na haubi specifičan znak Innocenti, ima na volanu koji nije Innocenti, ali ima trubicu Innocenti, zapravo imam i volan, samo što je ovaj trenutno momo na njemu. Kaži mi, ko je on zapravo, šta ima piše zapravo u saobraćaju? Pošto ima su svugde Innocenti oznake. Jugo Cabrio. Jugo Cabrio? Da. Nema nekakvu specijalnu oznaku, nije on ništa... Cool, ne, mislim da li piše Innocenti, da li piše što Ćao, vidim da piše... Ne piše. Jel piše Ćao pa da ne piše? Ne, piše Cabrio, to je nalepnica Cabrio. Cool. Zašto bih ja jedino ovde promenio? Bukvalno kao da sam ga ja pravio po sebi, znači majkim. Ja bi samo uvukao farove unutra i napravio ono grill, zatvorio bi. Ja sam imao Charger masku na svom starom Jugu, ali eto, pošto su ovo Amerika farovi, nema smisla, znaš, da je baš... Amerika farovi? Da, veći su farovi. To zvuči egzotično, u čemu je razlika, šta je? Veći su nego standardni Jugovi. Koliko su veći, brate, znaš da ne bi? Pa ne znam, u centimetrima. Jel su uvučeni ili ja tripujem, a? Nisu, malo su samo pljosnati, nisu toliko izbačeni sa staklom. I unutra, pošto je vezni... Mnogo su mi cool ovi naš sitni ovi detalji koji, znaš, kao gledam ga i provaljujem, brate, da mi mnogo naš Da imamo sada Juga običnog da uporedimo, vidio bi koliko je razlika između farova. Dole ove žute maglinke ili šta mu dođe? Maglinke su u principu fabričke, ali sam samo zalepio foliju žutu. Čekaj, na Cabrio su takve... Da, ima on svoje fabričke maglinke, da. Zezaš? Da, ozbiljno. Išle je fabričke maglinke. One su išle samo na Cabrio? Išli su i na neke Jugiće, ali nije to sad bilo toliko često. Na Cabrio su išli obavezno. Rubove si proširio? Ne, fabrički rubovi. Ništa nije proširivano što se tiče karoserije, ništa nije dirano. Mnogo mi se sviđa, majke mi baš je prelebat. Još jedno pitanje, Igor se izvrteo, znači s ovom kamerom, s ovim gimbalom. Objasni mi, brate, pozadi. Koja je bila fora sa štopkama? Prvo su bili Jugići samo s ovom štopkom. Tako je. I je moguće da njih mrzelo, tebra, da dizajniraju novu štopku, čekaj, samo dodaj još jedan i... Koja je bila razlika? 45 su imali jednu? 45 je imala samo jedne, da, posle su dodali ove unutra da budu za rikard svetlo, pošto rikard svetlo na onim prvim Jugićima bilo tu sa strane, u stvari ovde dole. Da, pa je to posle bila maglenka zadnja? Pa je to posle bila maglenka i ništa dalje od ovoga nisu odmakli, osim što su promenili ovo naranđasto od migavca da bude belo. Na ovim koralinovima. A što nisi ti to stavio belo, a? Pa zato što je ceo auto zlatan i onda sam teo da zadržim tu nekako nijansu. Staru priču, pošto su migavci ima čak stila, nema zezanja. A gde su ti maglenke pozadi, a? Ovo će biti najdetaljnije, mislim, recenzije ikad. Postoje zadnji branici koji imaju ovde rupu za maglenku, ali ovaj branik nema. Znači, postoje su branici sa rupom i bez. Podsjeća me na autoškolu. Sad, prema što krenemo da vozimo, ja bi samo da imam kako se skida krov, pošto je fora da ga vozimo sa skinutim krovom. Procedura skidanja krova nije ništa spektakularna. Mora da se odvrnu dva pipka, malo se izvuče krov. I ovdje imamo dugme, ako hoćeš Igore dođe da vidiš. Igor, imaš dugme ovdje? Šta, ima dugme za nešto? U Jugu? Dugme za spuštanje krova, pošto je krov električni. Idemo dalje u gepek. Ma daj, nema me Šta si ti mislio da je ručno? Pa da. Čekaj, ovo si ti uradio, da? Ne, fabrički sve. Sad interesantna stvar ako te zanima... Stani. Igor, jesi znao da je krov električni? Nisam. Stvarno, ja sam mislio da je. Daj, nema me zezati, ovo si ti uradio. Ozbiljno, ne, ozbiljno. Svaki fabrički izađe kao sa električnim krovom. Nije ovo ništa... Top, majke. Nenormalno. Treba nešto da... Sad me se oduševio. Da. Dobro, ovo je malo komplikovanije nego na nekom, ne znam, Peugeot 206, 307 cc, mada ovo što si ti uradio, ali vidi, ovo što si ti uradio sa otkačenjem je apsolutno kao i svaki, da kažemo,
Svaki moderni mora isto kabrio. nekako negde da se otkači. Da, jedino što nemaš ovaj moment sa preslačenjem, ali to je to. I mnogo mi je cool to što je dupe, onako kažemo, čisto, što je ravno, znaš, što nema ono da se nagomila kao na bubi, znaš, nego što Pa je... pazi, evo da ti kažem interesantnu stvar. Cabrio kada je konstruktovan, to jest kada su ga inženjeri iz Srbije i iz Amerike, tačnije iz Detroita, konstruisali, jedan od, to jest postojala su 3 glavna uslova da bi ovaj auto postao kabriolet. To je da se prečaga, to jest da ne postoji srednja prečaga kao što na primjer ima Golf Cats. Da, znači da nema onaj deo, dobro, ta prečaga pretpostavljam služi radi ojačanja. Pa tako je, Šta ali... su oni rekli, nema veze, ovo je bezbedan auto. Ali je zato on ojačan dole. Njemu je pod malo jači da se ne bi uvijao i A šta gibao. ako se prevrne? Pa onda si poginuo pa si poginuo. Da, onda lepše bude bez prečaga kad već... Pa, mislim, nema se prevrneš. Druga stvar je, tražili su da krov ide direktno u gepek. Da, to mi je jako cool. Jugo je prvi auto u svetu kome krov ide direktno u gepek. To nisam znao, viš? Pa, vidi, gepek je toliko mali da je to haos. Oba! Sve što treba da bude u jednom gepeku tu je. Čekaj, samo ovo? Samo to. Pa znaš kako je duboko, ovo je duboko kao ova gajbica otprilike. Šta je duboko? Stavio je jedan woofer. Koliko ima ovdje? Ima jedno 50 litara. Ma nema ni toliko. Ne znam, eto, možda Ti vidim kako izgleda sa strane kad to otvori. boca za plin da Da, stane je baš i zapravo, već je nekad video. Baš izgleda čudno. ubaciš ovo. Pa evo, Šta nije fabričko, da kažemo, odavde, vidim da sedišta nisu. fabrička sedišta nisu, da, Recaro sedišta. Golf Cats. Pretpostavka da je možda iz nekog Opela, ali nismo sigurni, pošto nisam ih kupio direktno sa otpada, nego sa oglasa. I onda, Poslije ćemo snimiti koliko se zapravo nisko sedi. da, nisu bile u ovoj boji, ja sam to presvukao. Prednje i zadnja su u suštini isti dezajn, samo što je zadnje tapacirano malo kasnije. Zato što ova sedišta su bila u mom starom crvenom Jugu i onda su izgledala vremenom od sunca. Ovde nije fabrički, pretpostavljam, mislim, Alcantara. Da, to je tapacirano kasnije. Koliko je Inače, lepo, brate, put. fabrička su bila nekako onako zelena neka boja, tapacira i napred i pozadi, zeleno-sivo, to je onako malo A znaš šta je fora? meni bez veze. Sad mora samo, brate, miriše na jugo. Pa svaki. Znaš, majke mi, Govorim, znaš ma da. da miriše na Svaki ima jugo. svoj specifičan miris. Dobro, što se tiče vrata, Prednji ovde tapaciri su fabrički, crni, zvučnici, dodatna oprema. zvučici dodatna oprema, tako je, samo što ih ne vidiš. Jesu išli stvarno zvučici u kabrio? Jesu pa na Cabrio, mislim, išli su na svake, na modele koji su onako bili malo bolji, da kažem, to je moglo se poručiti dodatno. Dobro. Kao i svašta nešto glupavo dodatno što možda Ja sam u poručiš. prošlom klipu, kad smo snimali Juga, ovde rekao za ovu tablu da je mama imala Juga, onaj A, za američko tržište. Američko, I da ima nešto drugačije ovde ovu tablu. Bile su nijanse u tim tablama za čuvanje tih ključeva i gluposti. Da nešto staviš, uglavnom sve što si stavio tu, to je sletelo posle prve krivine. A Znači, ovo ne služi dole, ničemu. je li fabričko ili ne? Fabričko je, da, pripada Jugu Cabriu. To Kasnije su nisam ga... vidio obično Juga. U običnom nema, to je stavljeno u Juga Ćao. Pored Dobro. Cabrija se stavljalo u Juga Ćao. Inače, tabla je sa... Skontali su da nemaš da staviš ništa Pa posle da. kao... I ove ladice nisu postojale u tapacirima, to je naknadno stavljeno, ali je postojalo za Juga, isto. Cool. Ovaj auto ima fabričke podizače Jugove, zaista, koji su išli u nekoj varijanti opet Stare podizjače Jugove. podizače prozora. I prozor su na dugme. Da. Evo ti tu dugmići ispod radija. Dobro, ne možeš bez kontakta. Mislim, ozbiljno vozilo, samo nema klimu. Ne, ovo je majke, ja se oduševim, stvarno, baš je top. Čekaj. Tablet je napravljen po mojoj ideji. Vola mi samo, kaže još, ajde. Volan je Momo, sirena je fabrička sa Innocentijevog volana, ali je taj kod mene trenutno kući i eto, ovaj mi je malo lepši za sada. Ne, svaka čast, ono, baš mi je cool kako si ga spakao, majke mi, baš. Tabla je sa novog Juga, sa Coralina. To je fabričko pakovano do 2008. Od 2000, možda 5. 6. do 2008. Koreja je radila za zastavu. Jebote, imam utisak, matori. Znaš što mi je mnogo čudno? Položaj kolena. Pa Jure, snimaš? Molim te, pogledaj kako sedi kao patkica nekako, brate, a tako mora ili... Pa mora Položaj tako. kolena je baš čudan, jer ne mogu se naviknem na... Prvo spuštanje volan, drugo, treća krči. Treće, nije do mene. Cobe? Cobe.
Sad ću mu smislim novi nadimak, Bobiška. Bobili, može Bobili. Može, a malo mi to, znaš, tri lika u zlatnom kabriju, ovaj stavi ove svoje ženske naočare, ti te tvoje polumuške i zovem ga Bobili, ne ide. Pa šta sad? Reci mi, brate, sad malo, da krenemo od početka, brate, zašto Jugo, zašto kabrio, više se okreće? Pa da, obrati pažnju na publiku. Zašto Jugo, to je onako jedna posebna priča za koju možda sad nema vremena, ali zašto kabrio, desilo se sasvim slučajno. Pošto u našem društvu samo je jedan drugar imao kabrio od svih nas i desilo se jednog leta da smo onako, bez ikakvog plana i dogovora, seli da se vozimo 2-3 vikenda za redom po gradu, po centru i to je u meni onako probudilo neku nenormalno čudnu emociju. Prvi put u životu da sam se ja osjetio kao vau, čovječe, Jugo kabrio, ovo je nešto fantastično. Počeo si kad smo bili napolju da pričaš kako je u principu i došlo do stvaranja kabrija. Zastava je želela da ima neki egzotičan auto koji bi koštao malo više nego 3, 4, 5, 6 hiljada maraka ili koliko već. Koliko je zapravo koštao? Ne znam, u tom trenutku cene su varirale zavisno od tržišta. U Americi bila jedna, ovdje kod nas je bila... Dobro, je bio tipa 20-30% skuplji od običnog. Da, svakako, on je najskuplji od svih zastava ikada pravljenih. A reci mi, pomenuli smo samo koji je motor u ovom tom tačno? Jesmo, 1300 karburator, nije EFI, 65. Nije čipovan? Nije čipovan, ne. Koliko je bio teži? Nije nešto mnogo, on je možda 50 kg teži od običnog, ali... Šta si rekao, koliko je komada urađeno? Imamo neki nezvaničan podatak da je svega urađeno 500 komada, 25 recimo je po nekoj nezvaničnoj opet priči skršeno u crash testu, nekih 120 je otišlo za Ameriku. I zanima me taj crash test, kako su izgledali ti skršeni, jesi vidio? Pa nisam, ali morali su da budu ti... Koje brzine ovdje prvo, a? Da, morali su da prave te testove zbog izvoza u Ameriku. Inače ih ne bi ni pravili. Da bi otišao, naravno. Jer da bi otišao ovaj auto u Ameriku morao je da prođe rigorozne testove, pa samim tim i te crash testove. Model za američko tržište je bio svakako 1.3 EFI, imao je mačije oči napred i pozadi, nije imao ovo leptir staklo, nego je bilo staklo iz komada. Neki modeli su bili sa klimom, naravno. Ušao sam nekaj kvačeno na polovinu. Da, lagano. Vidi se da nije... Svaki put krilne? Pa da, mora. Ne mora, ali eto. Pa šta je mora? Pa mora lagano. Apcajk. Tako da nekih 120 je otišlo za Ameriku i ostatak je bio po Jugoslaviji, u Grčkoj, u Engleskoj. Otišlo je nešto i za Egipat, ne znam, baš je svuda nešto odlazio taj auto. Čak sam i ja jednom, kad sam bio u Egiptu 2004. godine, video crveno Cabrio EFI, a vidi, moje sreći nije bilo kraja kad sam ja to video. Sad najbitnije pitanje koliko ih je ostalo? To niko ne zna. To niko ne zna, evo... Vi pričate, ja se ovdje... Mi se trudimo da ih u našem društvu imamo što više. Prosto je, vidiš i sam auto atraktivan, može lepo da izgleda, interesantan je. Da imamo priliku se provozamo baš kroz centar, video bi reakcije ljudi, to je nenormalno. Mahanja, dobacivanje, ima i čudnih onako reakcija. Šta kažu žene na ovo? Pa šta kažu, one koji su se vozile svojim autom, to je opšte oduševljenje. Ne mogu da veruju da postoji nešto ovako i da je toliko zabavno voziti se u ovom autu. Kako je sad slagao, brate? Pa ozbiljno. Šalim se. Vozili smo mi razne ture, što devojke... Nećemo sad ti... Ne, nećemo da se reklame. Dobro. Ne, nisam mislio to nego... Evo sad treće si čuo bez krčanja. Ne, kaži za ture, mislim, nemojte da ture sa ženama, to sam mislio, nema mi to. Ne, pa bilo je i devojačkih i momačkih večeri, voženja po gradu i to je stvarno jedna fešta, bukvalno pevanje, ludovanje, pošto je ovo pokretna diskoteka, nećemo zbog autorskih prava, verovatno da nas ne bi YouTube sankcionisao da puštamo. Zabola mi ruka, prva, druga. Ovih ležećih izobra si ulica snaviš. Čekaj, jesi rekao da nisi išao godinu i po dana u teretanu, znači moraš nekako taj biceps da odradiš i ovo ti je najjača vežba, sada radiš. Ali majke mi, znači osjećaj je totalno čudan, znači sedim neko nisko, bukvalno sve gledamo ovako, baš je cool, majke, baš je drugačije. I ovaj auto ne treba da se vozi brzo, to mi jeste poenta, treba da se vozi lagano, se kruzira. Igor bi ispao kad bi dao gas. Brate, što ga vozi pod sutom? A vozio ga zato što mu se dopao, valjda njegov ortak mu je nabavio to lično iz Kragujevca, dovezao mu je. Skroman je dečko bio to, misli fudbaler, sve keve, sve pare je davao kevi. Reci mi, koja je sad njegova cena? Mislim, njegova cena... nije na prodaju, ali kako se kreću?
Ali vidi, cene su počele drastično da skaču zato što su u nekom trenutku ljudi shvatili da je taj auto jako poseban i da ga nema Dobro, egzotika, mnogo. mislim, Da. šta. I onda su krenuli da biflaju cene od 500 pa do 5, 6, 7 hiljada, u nedogled idu te cene. Ne kažem ja, taj auto ima svoju neku vrednost, ali ta cena mora da opravda stanje auta, mora da bude Znaš šta, potpuno... Interesantno mi je sad da je s nama Zoki, baš me sad zanima da li bi on rekao, ja bih ga kupio. Dobro, vidi, ja da imam pare, ja bi kupio verovatno... Dobro, šta ti misliš, ko je po tebi neka realna cena? Pa neke realne cene mogu da Ne se moraš reći kreću. tačno, otprilike. Da, između 1000 ali i 3000 evra, ali to mora da bude pristojno stanje. To stanje auta mora da opravda tu cenu. Ne može da bude lešina. Vidite, ovo nema cenu. Igor, snimi zalazak sunca. Pogledaj zalazak sunca, vrate. Sunset, Nas trojica, Miami. šmekera, vrate, turiramo. Šta ćemo? Nismo mi krivi što smo takvi. Ne, za ovog juga postoji plan da se ubaci EFI, postoji plan da se eventualno ubaci klima, da se maksimalno dovede u perfektno stanje što se mehanike tiče. I to je to, detalji su možda ti neki koji će odlučivati kako će on izgledati u nekoj budućnosti, ali neće se drastično mnogo menjati, izgledat će manje više isto. Boja ne bi trebalo da se menja jer je sam po sebi jedan jedini na svetu, ne postoje meni se dva. mnogo sviđa boja. I znaš šta? Eto, si vidio Da. kako su se nasmijali. Mislim da bi trebao za kraj klipa samo da nam se, brate, Tebra ne nađe da kažeš šta voziš privatno, brate, ono kao daily. Privatno sada vozim Golfa 5 GTI-a. Nema ništa. Vidi, ova dva auta troše isto, ne bi verovao. Golf i Jugo troše 10-ku pa troše. Ne može manje. Da. Ništa, pazi, ja sam očekivao da će biti lud auto, ali Još luđi i blesavi. ali je mnogo je cool. Jako je bilo cool, brate, družiti se s tom. Pazi, meni je drago. Daj se prozam neki džir, brate, neki put, a? Mogli biste da vidite kako je to iskustvo voziti se po gradu. Pogotovo po Silikonskoj dolini. Po meni je ovaj sad Jugoverse. Igvi, snimi. Dakle, Jugoverse, gdje da zapratimo, šta da zapratimo, ajde da iskoristimo. Jugoverse i na Instagramu i na Facebooku, ima i na YouTubeu. To će biti ovdje neka dole, zapadite. Jugoverse je neka posebna priča. To je otprilike bazirano na nekoj turističkoj vožnji po gradu, prikazivanje Beograda i nekih znamenitosti iz vremena i perioda Jugoslavije kad su ova kola bila moderna i aktuelna. Znači, hoćete se vratite u period ovog auta? Pa recimo neki taj duh, u neko to lepo doba gdje su ljudi bili srećni zapravo. Da. I bili su srećni vozeći se ovim kolima i želili su da kupe ova kola zapravo. I neka kola su se čekali mesecima čak da dođu. Znači, hoćete da se vratite u taj duh dole, Jugoverse. Ništa ljudi, lajkujte, šerujte, subscribeujte. Brate, vidimo se, uživaj. Ajde. Ćao. Ćao.